Ovogodišnja dečija nedelja u školi Čmelik u Staroj Pazovi u znaku je boja. U ponedeljak su učenici i nastavnici nosili odeću žute boje. U utorak su se svi obukli u plavo, u sredu crveno, u četvrtak su nosili zelene majice, a petak je rezervisan za belo. Iako su odeljenja morala da se podele u manje grupe iz preventivnih razloga usled koronavirusa, učenici se raduju što mogu da dolaze u školu. Motive prijateljstva nacrtali su u svom dvorištu. Prvi dan smo crtali za prijatelja, onda smo crtali plakat i sad crtamo sa kredama. Mi volimo da se igramo i mi smo najbolje drugarice. Uz drugare sve je lakše, tako da im ni nošenje maski ne pada teško. Ipak mora se što se mora. Dečija nedelja tradicionalno donosi raznovrsne programe sa ciljem pospešivanja dečije kreativnosti kroz upoznavanje svih oblika umetnosti, ali i bavljenja sportom. Deca su naše blago i naša škola se trudi da im ulepša svaki dan boravka u njoj i zato molim, a ne samo tokom ove dečije nedelje, znači zato molim i odrasle, posvetite pažnju deci, čitajte sa njima neku zanimljivu knjigu, igrajte se, pričajte sa njima, zato što vreme brzo prolazi i deca će brzo odrasti i treba iskoristiti svaki trenutak. U ovu obrazovnu ustanovu stigao je i 3D štampač za štampanje nosača zaštitnih vizira koji će se koristiti i za obrazovne namene. Ja sam odmah video da ćemo ove 3D štampače dati našim nastavnicima, u prvom redu nastavnicima tehnike i tehnologije i informatike, da ih zajedno sa nastavnicima koriste na svojim časovima. Znači oni na časovima mogu da u nekim programima projektuju neke predmete koje će onda finalizovati u ovakvom obliku pomoću 3D štampača. 3D štampač je donacija Matice Slovačke u Srbiji, zahvaljujući projektu za međunarodnu razvojnu pomoć u Slovačkoj, a pored ove dobilo ga je još 7 škola u Vojvodini.